Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ćemo igrati na Hypixel. Evo, vidite. I kao što vidite, igrat ćemo Bed Wars. Nisam u stvari dobar sam u tome, i sad ćemo da krenemo. Tako. Da vidimo, što se. Sad ćemo da krenemo za 10 sekundi. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, idemo! Ok, morat ćemo prvo da skupimo 7 golda. I onda ćemo da kupimo Iron Sword, da možemo malo da se fajtamo, pošto sad imamo Wooden. Oni već pričaju, a nisu se gradili krevet, znači ovo je strašno. Ok, imamo 8. Tako. Kupit ćemo ovo. Opa, ne mogu više. Sad ćemo malo ovoga i vula. Vratit ćemo što nam ne treba. I počet ćemo da gradimo. Tako mislim. Ovo će bude nešto najče. Ota! Gdje ćeš bre? Imali smo sreće. Naravno, kad je pričao do nas lik. Okej. Opa. Plaši me ovaj moj. Sad ću da zadradim malo krov. I sa vunom. I tako. Mislim da smo dobro ogradili. I sad ćemo da sačekamo 40 ovih golda. Ne golda, nego irona. Zeleni. Beži. Ok, ja sam ispao sam sad kukavica, ali ne želim da umrem. What the? Ok. Sad ćemo i njemu da rasture krevet. Što mi to vola. Ja neću zato što ne želim da se rekretiram. Eto ovo sad. Uđem ovdje, kliknem na TNT i uzem Fireballs. Goldove vratim u Ender Chest. I sad sam spreman za fight. Ok, idemo do Diamond generatora. Pa ćemo onda da ubijemo zelene. Ako njima već rasturne kravete. Ok. 3, 2, 1 i... Evo imamo jedan diamond. I ako umremo, ovo bi nam bilo zadnje. Što nisam se setio i kad je vola. Onda po volija pa ćemo onda da im svim rastornim krevete. Ovo samo plavimo izgleda. I nešto ću da spakujem u Ender Chest. Evo da kupim. 32 vula. Ovo što mi je ostalo spakujem u Ender Chest. Ovo ovdje i idemo u fight. Neću da idem na centar zato što su tamo idu samo s opet lootom. Ono diamonde baš i ne. Tako. Idemo na zelenom. Grešio sam. Crveni je.
Come over here, bro. I'm not scared of you. Doći će ovdje zašto ne znam da li ima bow. Ali ipak. Ok, došao tam da pokupio loot. Sad ćemo onda vidjeti. There you. Very sus. Kuda? Evo ga. Nevidljiv je, vidimo partikle. Nikako. Voda! What? Vi moji se fajtaju pa sa plavima. Odo. Brzo. Ajmo. Jo, ljudi, za podršku može jedan like i subscribe. Šta se sad desilo? Tu priplavim uništen krajnji krevet. Ok. Idemo. Ja vidi ovog jadnika. Ja. Baš mi ga nije žao. Obogatio sam se. Moji će ipak da me brane, pa me nije briga. Hehe. Wow, ovi stvarno voli parkour. Ipak sam dobar u parkouru, ne znam gdje to mogu da vidim. Da nađem nešto za parkour. Koliko luta. Kupit ću. Neću ovo. Ja sam odmah. Ne to! Ja imam 2 diamond sworda. Ja sam glup. Mogu sad da kupim porušu nešto koliko sam glup. Nema veze. Bar da iću u lome da pokrašim. Okej. Ovo ću dati nekome za svaki slučaj. A pa diamonde. Ne bi da ih izgubim. Diamondi su najbitnija stvar u Minecraftu. Prije netherita. U stvari posle. Ajde da vidimo. Čekaj, ja sam jedini žuti. I samo ostaje jedini crveni. Znači moram da napravim dobar armor. Pošto mi je armor šuplji pupak. Okej, da vidimo šta imamo ovdje. Fine stvari. Vidjet ću ovo. Uzeti još malo ovoga. Kupiti armor. Bow ću da kupim. Trebam 20 golda. Ništa. U stvari ne, evo ga. Mislim da sad mogu da kupim malo strela. Da. Okej. Ovo ću da prebacim ovako. Treba će mi još blokova. Znači odavde. Kupiti. Koliko god mogu. Fireballs. Jedan. Gdje si došao, bre? Ovo je samo 47 kila. Victory! Idemo, bre! Skačem u voj! Bacam dijamante! Idemo! Pobedio sam napokon. Wow. Jeste vidjeli koliko sam ja dobar u ovome? Znači ja sam pro do kraja. I ako se pitate što ne snimam facecam zbog nekih razloga. Ne volim da mi ljudi gledaju facu.
Nije da sam ružan, ali iskreno ne volim. Ne želim da mi neko kidnapuje. Da, šta ćemo sad da igramo? Build battle. I da, ako hoćete da vidite moj skin je Srbija. Vidite ovo. Srbiji. Ok, onda ja da se joinam partiji ili ovaj pro mod. Nikad ga nisam probao pa ću. Ajde. Ok, sad sam u prvom modu. Ne znam da li to neko igra ili sam ovaj classic mod. Šta ovaj tu radi? Sad ću da vidim da li sam dobar u parkouru. Nisam uopšte dobar. Wow. Okay, this is my secret base. Ne mogu da tu udarim. Mi ih je tako hine. Da. Ko je tu? Od nekih kerčina? Jok bre. Ok, je ružan. On mi je čak i cool skin. Možda bi ja trebao da napravim neki cool. Naprimjer kao ovaj. Pogledajte ovo. Wow. Joj, kao onaj tamo, vidi. Ne, to je onaj... Ne, nije. Mu vidim skin. Ovaj neki Iron Man šuti. Da. To će se neko joinati. Information. Bruce is a band build. You can use the pilot options to split up your pilot. Bruce is band. Ovo su napisali dva puta. Još stavim tu vratima. To 8, ovo su 16, 16. Ovo mi je cool skin. Ima slušalice, to je dobro. To svaki skin treba da ima, a moj nema. Bare, ja ću da napravim na svom skinu kravatu, bre, naočare, da imam slušal, bre. Bare, da sam zna da sam i ja pro. Izmisne. Mani. Da, i dosta s tim, ajde mi da pričekamo malo. Kad će ovi da se joinaju. Ili će biti malo dosadan ovako. Imam moju... Ja ću da livam. Igrat ćemo ovaj klasik mod. Okej. Što je ovo? Silver Ship Pet. 25 pet item. Glupo je. Samo mod. Tako, mnogo mi bolje. I da još nisam nijednom pobedio, pa će se potrebim sad da pobedam. Ovaj Technoblade bez krune. Da, Technoblade je inače umro. To mi se treba spomenuti. Ok, da vidimo šta ćemo da odradimo. Kite, Octopus, Castle, Bug, Moon. Ja sam za Moon. Mislim, to je nešto najlakše. Amu! Ok, treba će malo sivih. Ne, šuti. Ja, izvinjavam se. I sad ćemo da vidimo.
I to svi ćemo da stanemo u Superbook. Što ću ja ovo da izgradim ko bananu. Što me nervira ove muzika. Ispunili im želje. Da, jučer mi je bio rođendan, pa bi mogli da se subscribe. Da mi bar onako ispunite želje. Možda pa Bog da gledam. Znači, ja sam onako najgori bio to ljubav. Malo ću da ga ispuhnem. Crni blok. I da, mogla bi da stavim da je noć. Ovo se ništa ne vidjeva crno. Imam još 2 minuta ispunio da ne ispunio. Ovako, da se ništa ne vidi. Ja ne znam da je buildan. Gledaj ovo, kako je to crno. Beaches. I da, možda ćemo nekad igramo moj Minecraft server. To u sljedećoj epizodi, pa ćemo da vidimo šta ćemo da gradimo. Zato što moj prošli live stream nije prošao najbolje. Zato što se nije htjelo da bi se ovako screen očitava. Mislite da li je ovo dobro? Dobro će da se ruši. Ovo je očajno. Okej, idem na sve ništa. To je moglo da bude i gore. Još imamo ovoga. Utik. Mislim da ima nešto tako... what the... Ok, ovo je good. Svaka čast ovom liku. Ja ću da budem zadnji. Ovo čak nije ni tema, da ćemo mi pop. Ovo čak nije ni mesec.
Moramo ovo super popuniti bez... Šta je ovo? Sir. Buđavi. Ej, jo, bro! Ono kao onaj Minimax. Kao neki program, tako da će vam okej, zato ćete da pribati mene. I'm in the mood. Ja sam čovjek na mesecu. Moj eksplodira. Svi su mi dali po pupu. I sad ću oni da vidim kako ću ih ja... Šta? Zašto su svi pravili ovako? Pomozite mi da znam šta je ovo. Ovo čak nije ni tema. Pa ćemo dati sebe tu. Ima gore kod mene. Ne razumem, stvarno. Ja sam se zaknlavio, ne mogu ništa. Ne mogu. Stvarno, ovo ljudi, ja sam korektan, ali ne znam stvarno šta je ovo. Naravno da će ovdje pobedi, ovo je najbolji izgradio. Ja sam 11. Dobro je bilo. GG. Karma. Uspjet karma. Ja sad nisam uči. Neću. Okej. Ljudi, mislim da bi to bilo to za današnju epizodu. Ako vam se svidjelo, ostavite like i subscribe. Pa se mi vidimo u sljedećem epizodi. Pozdrav!